Nedavno imali smo priliku da se družimo sa bračnim parom Mitić. Ivana i Petar očekuju prinovu, ali ujedno po drugi, a i treći put. S obzirom da je pevačica već osmi mesec, uveliko je počela potražnja za bebi opremom, pa smo ovaj povod iskoristili da porazgovaramo na jednom posebnom mestu. Lagano se spremamo, brojimo sitno. Još uvek sam osmi mesec, ali generalno kad su dvoje u pitanju, bar tako kažu da je kao deveti, tako da smo u pripremama i privodimo kraj. Budući da već imaju sina Vujadina, zanimalo nas je koja je razlika bila kada je u pitanju prva trudnoća u odnosu na ovu, jer ipak su blizanci. Pa iskreno, verovali ili ne, baš suprotno. U prvoj trudnoći sam se dosta puno bila i ugojila, a sada nekako podnosim baš onako fino i brzo mi je nekako prošlo. Imali smo dosta nekih privatnih, da kažem, obaveza, nekih slavlja i išli malo kod Petrovih, malo kod mojih, tako da baš mi nekako brzo prošlo vreme i evo ga još malo već kraj. Otkrili su nam i ko se to najviše angažovao kada je izbor imena u pitanju. Nismo mi koliko je naš sinčić. Da, on je presudio. Njega smo uključili bukvalno od početka u sve. Tako i što se tiče imena i presekli smo koja su imena, ali eto, reći ćemo kad se budu rodili, Bože zdravlje. Nakon saznanja da će dobiti blizance, Ivana i Petar su bili pozitivno iznenađeni. Bili smo u šoku sigurno 2-3 dana. Pogotovo što neki kažu da je nasledno, a onda kad smo čačkali i ispitivali familiju, saznali da u stvari isprava nema blizance. Smo mi prvi, a smo tamo našli neku babu i njega. Ipak je bilo, sad kad gledaš te neke korene unazad, bilo je tako što je imao sam više na kontrolu mene, eto zbog ovih, ne znam, razloga još uvijek. Korone izbog. Nisu pustali tamo, bukvalno sam spavao, budi me žena i kaže imat ćemo dve bebe. Evo, ja gledam, rekao, pa ko je još trudan? Kaže, samo ja. Evo, kaže, blizanci. Ma rekao, ne, znači gledam onaj papir i onda rekao, super, znaš, baš smo bili srećni, iznenađeni, uplašeni, malo, ali jako nam je bilo čudno. Pa da, mene su obuzele neke emocije, strah, bukvalno sam u jednom momentu i plakala i smela sam, nisam znala šta me snašlo. Bila sam u nekom pozitivnom šoku, stvarno. Međutim, posle nekog vremena kad su se slegli utisci, stvarno je to dar od Boga. Nedavno su proslavili godišnjicu braka, a Petar je bio iskren sa nama, pa nam je priznao da li je nešto poklonio svojoj lepšoj polovini. Ja sam surovo iskren, ništa. Nisi romantičan, Martin. Ništa, ma katastrofa, ali imam opravdan razlog, a to je da je adaptacija u toku, da je haos, da jurimo svašta nešto, moramo sad i već i auto, tako da ne znamo gde nam je glava. Pritom radim, sezona je, ona je kuća, opet kažem tu oko majstora. Evo, skoro smo neki majstori ispratili stana, već čekamo druge i nekako nismo imali vreme da budemo koje godine romantični. Da, ne znam ko nas je zvao da nam često ono kao jao, godišnjica. Mi se zbunili, znači, ali to je normalno, jednostavno. Da, zato što smo u pripremama i onda uopšte... Tako, evo, na kraju kraja danas došli da uzmemo te neke opstane stvari kao što, ne znam, kolica, nosiljke, svašta nešto i tu smo, evo, veliki izbor, pa ovako